braćo, evo nas u Globosu 27. Još 3 dana do nove godine, braće, znači doček uskoro, ste se vi spremali za novu godinu. Ako jeste super, ako niste, je vidio što nam radimo. Evo tu je Džabula samo, nešto ga ubija blic, ljudi nismo stigli preko dana da snimamo, tako da snimamo sad uveče. Vjerojatno će snimamo malo po kolima i tako, nećemo ništa specijalno da radimo, nego da pričamo s vama. I tako ljudi, znači, ne znam kako vam se sviđa ovi vlogmasi, s dan u dan sve više i više pregleda, to je dobro. Trebamo da ispalimo konfetu, nego nismo ni danas, ni juče. Ne znam kada ispalimo. Kada je spao, brate, ovako neko vreme šutao. Ceo dan kiša, ljudi, sinoć u 2-3 ujutro možda legnem jedno da spavam i samo čujem grmljavinu. Da moguće gledam u decembru mjesec da grmljavinu. Baš malo nemoguće, ali ajde. Tako da ono, evo neki ovdje mi reći bem ti ovdje skrene ovdje baš. Strašno, strašno. Tako da vidi kako ste vi štrajite, kako se pripremate za novu godinu. Ste proslavili Božić, sad ovdje, sad uskoro i naš Božić, 7. januara. I tako već. Malo se vozikamo, tu Džabula kaže nešto, brate. Brate, evo malo se vozikamo. Evo, dao mi nadrži mi da vozim, ljudi, da vidimo da sam sposoban, evo. Nije normalno ovaj dekiša, ali evo, brate, boli me ruka već. Težak je, brate. Tako da, evo, vozikamo se, evo, neka patrola ispred. Policija, ne se. Neka patrola ispred. Ljudi, vidimo se. Vidite policiju. Evo, svetlije podžutaciju, bravo. Da mu se nešto desilo? Policija stoji na ovdje. Zato smo trebati. Jeste, vrati. Udes. Uje, bajka. Udes. Mustapić. Udes su Mustapići ljudi kao ulazu. Strašno. Tako da vidi evo nas nazad. Iskreno ne znam što je radimo. Već idemo do pumpe možda. Gdje? Evo do pumpe. Do pumpe? Kupimo nešto da pijemo. Ne razumijem se. Znam da sam smor ljudi, ali jebi ga, znači šta da vam kažem, znači zapratite me tamo na TikToku, meni i Džabulu. Znači nam fali Džabuli još malo do 10.000, meni još malo do 400.000, tako da ono lagano. Znači 400.000, tek došlo do 300. Ljudi, 29. tačnije za 2 dana imamo ja i Džabula meč na TikToku, znači u 8 časova. 29.12. u 8 časova, znači najjači meč na TikToku. Dođite da gledate i da nas podržavate. Ako ćete na Džabulinu stranu, onda uđite kod njegu live i tapkajte. Ako ćete na moju stranu, uđite kod mene u live i tapkajte i tako znači. Neka najbolji pobedi. Tako je, brate, zna se ko će pobediti. Nema ljutnje, nema ničega. Znači, mi igramo, ko izgubi i razbije jajo glavu. Izgubit će, nema. Ti i ja ću izgubiti. Ali ne, igramo nekoliko meča, niče. Da je bilo ono zabavnije. Dakle, Bosna i Hercegovina. Ovo za Bosnu i Hercegovinu. Mislim da su BH. Ali nešto ne vidim. Ne znam je. Spavo više. Kako je odlično vreme, ljudi. Ne bože ljudi. Vreme je kišovito, onako. Znači, znate ono, kišovito, oblačno i nekako je... Da, došao jedan fan kućao to, neki klinec, da se slika sam. A, ozbiljno? Džabula, kako je, brate, kaže, može slikam, može drugo, ajde. Se slikam? Slikam ga, pravio 2 slike, rekao, hvala ti, što kaže, i ja otišao. Ekstra. Gle, ovaj stao, šta je bravo, što su ljudi proklizavali sad? Da li moguće, braći? Nemojte da vozite kada kiša ljudi, ili ako vozite, vozite oprezno, znači nemojte da žurite. Mislim sad ovaj u školu i vidio sam Džabulu po kuću, nisu poslije da sretnu deca, samo se slikaju. A dobro, što pričaš? Što
da ne, ljudi znaju vas, hoće ljudi da nas prepoznaju, da. Tako da ljudi, ako nas vidite na ulici na ovo, tražite vidite za sliku, tako nešto, nemojte se stidite. Nećemo da vas odbijemo, jer nismo tako. Šta ti odgovara ovaj za... Nije mi ništa, ne možu. Kako se zove, za... Ništa. No dobro? Neće biti. Neću ništa. 5 minuta mi baš ništa ti nije odgovorio, ništa. Kako to se čeka? A ovo rat. Nema ništa, gledajte malo ovo ispred. Nešto se ne vidi. Nema da slimaš to. Ne vidi se dobro. Tako da vidi, a javljam se kad smo kod pumpe. Iskreno braćam, najiskrenije ovi vlogmasi prolaze sranje. Baš onako. Mislim okej je brat, ali ne može bre, mnogo, baš nekako ne ide baš ovo. Ne sviđa vam se nešto vlogmasi ljudi. Ali dobro braći, tako da od januara će da budu klipovi, znate, razumete, challenge, onako prankovi, zebanci, reakcije na pesmi, tako to. To ćemo tada snimamo. A do sada vidim, shortovi mi najbolje prolaze. Tako da će nastavimo vidi sa shortovima, live-ovi, onako. Dobro, mislim, po live-u od 2-3 sata, 1000-2000 pregledano. Ok, mislim, ajde. Klipovi, minut 250 samo pregledano, nije nešto za pohvalu. Ovdje kao, da li pratite redovno vlogmas, vi ste klazali više za ne. A za da samo 13%, tako da 5000 glasova baš ono se vidi da ne volite gledati. Tako da jebi ga vidi. Od januara bit će bolje, tako da braćo, uživajte. Sada lajkujte bar ovih 4 dana još i vidimo se, čao. Evo ga Džabula kupio da jede neki čips već. Dakle ljudi, šta ima braćo moje, ljudi, ovaj čip. Taka ziki miki, mnogo je. Se napalio, ne? Mnogo jako, ljudi. Sad ovako. Da vam kažem ja nešto ovako. Ljudi, gledajte bre taj video bre, šta radite bre ljudi? Znači sub, share i like, brate. Ima da se sarete ljudi bre. O Bože. Sad mi smiju. A? Ne znam da stavi ključa. Joj, brate. Upadam u klub, šta se dešava? Upada u trans, šta je mešala? Mala je luda, po linijama trči ko atletičar. I poluži mi muda. I evo je Murija, otišao tamo negdje daleko. Probamo i s treće dakle. Kreće s trećem? Lagano ti kreće auto s trećem. Lagano. Dobro, njegov auto vidi kreće i sa petom, ja ne znam kako, na koju foru, ali ništa, baš lagano. Tako da ljudi. Tako da vidi. Na mama, nema ljudi, ključite Blitz, ništa se ne vidim. Ma kaki bre Blitz, rapo. Rapo, pali Blitz, rapo. Tako da. Ja neću izaći, ja ću biti kući. Ako hoću samo, idemo film od strani, ako ne, ostavljam ću kuće tišu. Je li jasno? Jeste. Tako da ljudi, mislim da je to bilo od vloga. Čujemo se i vidimo se. Da. Ćao. Ćao.